pričala sa Mijom. Ona je rekla kao one. Kao prosjak sa te broji, još na istom uglu stoji. E, to je jako, dajmo te! Ti kao... pričaš sa ljudima za koje pričaju su poliranti i da su loši ljudi. I onda meni sad uvedeš u ovo stanje. Da mene pitaju, strašni ti. Bilo samo da se stava, da te ima, da te nema. Da na kocku život stavim, samo da ne zaboravim. Smiri se, Majo! Ja znam što ona tebi govori. Smiri se! Nemoj da nam kvariš veče! Nemoj, nemoj! Pička si mater, da me otkud znam što mi priča, kaži mi jele... A to što je tamo niko ne zbore. Da mora mi to. Hajo je! Napada mene nešto je Anđela govori, nešto mi govori Anđela, nema pojma u čemu se radi. Anđela! Niko je ništa nije rekao. Pa bila je s tobom, niko ništa nije rekao. Pa ovdje govori sam nešto sam njegovom. Pa ja gledam! Ja nisi to rekao. Kako ti je pitala za Mijonu? Ne rekao. Ne znam. A ovdje ti za mene isprovocirala, rekao se mi. Ko me te pitao? Šta ti mene pitaš više? Ne pitaš šta? Jelena te pitala za... Pa koja Jelena te pita, otkud ja znam? Što mi govori Anđela? Otkud ja znam? Pa ja ne znam šta je sve praša. Ujebem ti suce. Ona je rekla, nisam rekla ja. Pomeri se bre, druži od mene bre. Pomeri se bre, bre. Pomeri se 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 bre. Pa idi je pitaj. Mene to ne zanima. Pa što praviš od nas? Pa što onda mene diraš? Pa šta je pusti? Što mene diraš? Ujebem ti budalu, ti jebem u pičku, ti jebem budalu. Jebem ti budalu, ti jebem budalastu, ti jebem. Jebem ti budaletinu, jednu budalastu. Jebem ti budalu, ti jebem li ti budalu, ti jebem. Jebem li ti budalu? E, ja još... U druže, šta je ovo? Pa dobro, pusti to! Šta je bre ovo? E, mislim da će familija sutra poslati na slavu. Ne, nisam. Kaže, nisam. Ako poslade tijela još? Nisam. E, neće, za Đuđe da ne. Nisam tražio ništa. Nisam tražio. Ujebem li ti sve, ti jebem. Smrdivo ti jebem, mamu smrdivu ti jebem. Šta pričaš ti? Pričam. Šta je s tobom? Šta je s tobom, Maju? Šta je s tobom, bre, druže, nemoj da piješ više, alo? To je selo, najvrbanije. U, druže, pijano si, pogledaj. Da, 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 ja pijam sad. Prvo, nisam pijena, popila sam tri pića. Drugo, stali smo najvrbanije na šanku, pustili smo, ona je počela da priča. Šifru Anđela, tako bilo? Tako je, ja vezim. Pa ja nemam vezi, ti ne te pitala šta je to? Ne ja, Bola, nego ona rekla da je pričala Anđela, da se ja zovem Anđela. Ja ne znam o čemu se radi. Da se ja zovem, i on je govorila da se ja zovem Anđela. Druži, ja nema pojma o čemu se radi. Ja on Anđela. Koja mi je kura? Lijepo si, žavo. Majku. Ujebem ti sunce, ti jebem u pičku. Daj, Majo, nemoj da se kopiraš. Jebem ti sunce, ti jebem. Kakve budale je to? Nije kriv ništa, bre. Pa znam, ali smiri se. Smiri se.